Jovanovićeva je pod budnim okom javnosti posebno kada se u Belu kuću uselio njen bivši dečko. Sinoćna netrpeljivost između ovo dvoje nekadašnjih ljubavnika čini se eskalirala. Proteklo veče u Eliti obeležila emisija gledanje snimaka. Stanislav Krofak ušao u žestok sukob sa bivšom devojkom i onom Jovanović. On je doživio šok kada je njegova bivša počela da pominje njegovu 16-godišnju ćerku na koju je on naravno veoma osetljiv. Krofak tokom rasprave rekao mi oni da bi trebalo da je bude sramota za pominjanje dece. Za mene je veliki blam to što je izgovarao. Ja sam za sve to znala. Sram ga bilo. On ima dete kod kuće, govori šta je radio, kad i sa kim, rekla mi ona. Ja sam u šaljivom kontekstu to govorio. Ti imaš svog momka, bolje gledaj svoju vezu. Ne treba da te se tiče šta ja radim, dodao je Stanislav. Nemoj više da se baviš njegovim životom, Jona. Rekao sam ti milion puta to. Svaki dan ponavljam da to ne treba da radi. Ako je ne zanima, onda treba da se usmeri ka meni, kazao je Ša. Mijona je našla da priča da li treba da me bude sramota zbog moje ćerke, a šta je ona radila javno, da li je njene roditelje sramota, dodao je Stanislav. Glupandaru, sram da te bude, treba da te bude sramota, kazala je Mijona. Prestani da se mešaš u njegov život, stalno pričaš o njemu, stalno lupetaš gluposti, rekao je Ša.